Čekao sam gore dole, odmah da ti kažem, nije došlo. 4450. Pa je moguće da imaš neki jak par, vrati? Joj, brate, ne da imam, nego je to ludilo. To ne može, ne može da me izbaci. A i šta ti je? Masa. Sam sebo krenuo čovjek. Jebote, i prvu devetku. I full na četvrte. Kako mi nismo neko pića doma. Ja, hladna li Coca-Cola. Nića ni pića, dečki. Daj vam ovdje, te ćeš umreći. Hajde, ko prvi full, pa neko ode po njoj. Neko i par čaša. Ja, druže, nemam sad full do 7 i 2. Druže, otišao sam po čašaf i ono je otišao sad po 10 i 2. Pa nije to, ja, pa ko bude najgore. Hajde, baci ko bude najgore, nek ide. Šta najgore? Po dve karte i ko bude najgori. Magarice! Gdje je to spadalo sad? Onda se žede, evo ti izad ili ja ne... Žao mi je, majke. A kako ti neće biti žao, evo te, samo što njoj je isto i bilo je kuće. A ovo me je malo muke, pa mu još ona da ispadne, da je zbog svađa s njim izačne. Jo, majko, majko. Evo, 500, ali me razljutio. Moguću ovo da mi opet karta ova ista dolazi. I meni došla dobra karta. Evo, 500. Ček, nisam ja ništa. Izvim. Da, nemoj ti ću preko reda, čisto da ispoštujemo i rače da. A možda ja hoću ti 500, znaš. Ja ne platio da nisam vidio njega, ide ovaj potivo. I ja isto. Okej, još bolje. Šta kaže? Ti li ja dobit sad u ruku? Može. Aj, molim te, sad ovo, sad mi... Sad ga. Dobra. Ta mi... Onako, da, nije nešto. Uf, odlično. Ova mi je sad top. Svaka ti čast. Ja moram dati hiljadu. Odmah uplaćan od šuba i još stavljam dve all-in, tri. A što si takav čovjek? A šta da radim, da odmah folda. To se igra, ne da se druže. Da folda novu ekipu. Ako ne platim, izaći ćemo. Ako platiš, neće. Koliko je all-in? 3000. Pa neću. Ja dao 1000. Evo, neću, ne plaća. Svi smo platili, oni koji ne plaća. Nisi platio 1000, maš kraj. Ja nisam platio 1000, znači oni se platio. Ja ne znam Zolu, pa Zola... Ja sam bacio. Dobro, dođeš 3000 sve bacio. Evo 3000. Bože dragi, znaš šta, meni je problem ovdje. Problem je, ajde, prijeći. Može. Da, pošto ne može. Dobro. Tri liste su. Ajde. Ko se pita, ja? A? Da. Sve jedno se ne plaća. Još tri. Ma daj, bre. Evo ti još tri. Nema šansa da ja dobijem. Daj mu 2900, ajde, svojiste. Ajde, ukreni ka. Ovo je između Filip. Ja sam u Olin. On je Olin. Ajde, šta si? Boja. Pa stavi karte da vidim, jebote, karta, jebote. Pa ovako drži stegu. Što ti... Staviš kartu, kažeš da odmah kad ona nesi, odmah se ne vidaš. Dajte meni još 1000 odmah. Molim vas, nije mi dobro. Znaš da mi izađe prva dama, vjeruješ? Zato što znam da sam od tebe jači. Ali od njega, druže, on počeo s 3000, plaće i okrenu se boje. Ja imam kralja i devetku, izlazi dečko i kralj. Ga što se smješka, hehe. Ma nije problem, svi kako drži kartu. Ja to ne volim, odmah otvoriš. Četvrta karta mi izlazi baba. Znači igram i cener, igram i kralj za tri, igram i desetka. Desetka mi igra za skalu, kralj mi igra za tri, s devetka za dva para. Plaće 3000 da vidi jednu dvoju, bože dragi. Tako da vidim jednu dvoju, ja sam već radimo bolje. Okej, okay. Ajde, sjeci. Dobro se odigra. Pa naravno. Pa znao. Što nisam nije rekao. Miki se odigra odlučio tebe, što? Ništa nisam rekao, ne izašlo boje. Kako jedno od boje, brate. Čeka boju, jednu kartu. Ima na talonu dva pika. Dobro, pa nije morao na Mikicu, znaš, smijem ići. A ja bacam Kentu, dama mi izlazi pik. Pitaj Zolu. Da, ti si pitaš. Hoćeš mi, hoćeš mi dati druž da igram i ja? Daj mi desetinu. Pa samo mi daj desetku pa ćemo se lako postaje. Pa još ima igram. Si ušao, Mikice? Jesam. Evo 600 su ukupno, 500 još. 500 i 106. Jans, fold. Koliko još?
Ja sam stavio sve ukupno 6. Ti se bacio?